28. februar, subota, Dušanov rođendan. Kampanja traje 40 i nešto dana. Samo jedna prodaja nas deli od 1.000.000 evra. Sedim u kancelariji, otvaram Slack i napišem u grupnom chatu. Ko će da zatvori jubilarnu prodaju za 1.000.000? Ležem u krevet da se malo odmorim. Samo što sam zaklopio oči, čujem... Kako smo došli do ovde? Pre nego što to otkrijem, moram da se vratim na sam početak. Ćao Dušane, nadam se da si super. Znam da me ne znaš, moje ime je Stanko, ja sam vlasnik jedne marketinške agencije. Leto 2023. Imao sam jednu klasičnu outreach sesiju gde sam tražio ljude koji su eksperti, koji vode uslužni biznis i gde stvarno vidim prostor da pomognem. Naiđem na nekog lika na Instagramu, Dušan Petrović, vodi brand Eternal Fit. I na prvi pogled delovao mi je kao i bilo koji drugi fitness trener. Doduše, kad sam malo istražio i video o čemu i na koji način zapravo priča, ta misao mi se potpuno promenila. Ovaj čovjek sa takvom stručnošću i dubinom objašnjava složene koncepte iz biohemije, biomehanike, nutricionizma, programiranja treninga na nivou koji jednostavno nisam viđao nikod koga drugog u tom prostoru. Sa druge strane, beli zid, loše osvetljenje, loš zvuk, ali ekspertiza koja izbije iz njega kompenzuje sve to. Pustimo jednu glasovnu i budem iz fazona. Verujem da ti je baš shit kad ti se neko javio i hoće nešto da ti piče ili tako nešto, tako da ja to neću da radim. Ali hoću da ti pre svega dam vrednost, pa tek onda da pričamo o saradnji, ako to bude imalo smisla u tom trenutku. Odgovorio je, poslao sam mu besplatnu analizu profila, isfollow-upovao ga par puta, seli smo na poziv i tako je sve krenulo. Doduše, mikrokorakom. On nama 350 € mesečno, mi njemu video editing za reelove. Što se tiče Dušana kao eksperta i njegove ekspertize koja je meni zapala za oko tad, jeste to što on pomaže ljudima sa zdravstvenim problemima koji mogu da se rešavaju kroz nutricionizam i trening. Ali ono što ga zaista izdvaja jeste edukacija. 12-mesečni mentorski program koji od fitness trenera pravi specijalizovanog stručnjaka. Njegova misija je da u potpunosti promeni fitness na Balkanu, da podigne nivo stručnosti i standard. On sam ne može da pomogne svima, ali može da edukuje ljude koji će to znanje da prenesu dalje. I to je nešto što igra ključnu ulogu u ostatku ove priče. Radimo zajedno 1,5 godina do kraja 2024. godine. Sporedan klijent po obimu, ali nikad po značaju. Pratio sam šta radi i vidio sam koliko se u njegovom biznisu krije neiskorišćenog potencijala. Ali opseg saradnje je bio minimalan i nisam ništa mogao da uradim povodom toga. Tokom cijele saradnje, od samog početka, Dušan je pričao da mu prodaja i klijenti nisu potrebni. Toga imam, nego mi treba tako reach malo više da ljudi čuje za mene. Ali... Ja samo hoće da dođe do što više ljudi, da poveća svoj reach i ima bolji sadržaj. I ja sam to poštovao. Ali sam u dubini duše znao šta je sve moguće. Samo mi je trebalo zeleno svetlo. Krajem te 2024. godine smo krenuli ozbiljnije da radimo na kontentu. Počeli smo da mu planiramo kontent, da pišemo skripte i krenuli smo da idemo na zajednička snimanja. Tu se saradnja produbila. Počeli smo da se družimo, da češće komuniciramo i da se dosta bolje upoznajemo. I što sam ga bolje upoznavao, to sam bio sigurniji da ovo može da bude nešto mnogo veće. Kroz sve to vreme ja ga bockam za akademiju. Ajde da dignemo priču na novi nivo. Ajde da napravimo launch koji je bolji nego sve što si radio do sada. Vidim u očima da ga to tera na razmišljanje, ali sve nekako nije spreman, nije potrebno, nije pravi trenutak. Punih 1,5 dana mi taj projekat klizi kroz prste, ali osjećam da sam sve bliže. I onda, oktobar 2025. On mi kaže, brate, možemo u decembru da krenemo. Šta? Jel ja to dobro čujem? Konačno je došlo mojih 5 minuta. 1. decembra 2025. ulazim na teren. Okupio sam svoj tim, objavio da ulazim u projekat koji sam dugo čekao i da je zvanični kick-off 1. decembra. Ovako nešto nismo uradili nikada pre, a ne verujem da je bilo ko drugi na našim prostorima. Dokumentovali smo kompletan proces od istraživanja, preko strategije, pripreme i egzekucije, pa sve do rezultata. A u ovom delu, potpuno transparentno i bez zadrške, hoću da podelim kako je taj proces izgledao. Pre nego što se bilo šta proizvede i pre nego što tim krene da radi na projektu, važno mi je da sagledam 3 stuba strategije. Ta 3 stuba su identifikacija ključnih elemenata za poboljšanje u trenutnom procesu, sagledavanje sistema kao cjeline i osiguravanje skalabilnosti i traženje prilika za brze pobjede i prikupljanje resursa koji nam daju stratešku prednost pre nego što kampanje uopšte počnu. Evo kako je to konkretno izgledalo na ovom projektu. Pre reklama i funnela vraćamo se na fundamente koji nisu bili pravilno postavljeni. Ponuda. Dušan je do sad prodavao mesečne upise po 200 €. Nema ugovora, nema obaveze, ljudi ulaze i izlaze kad hoće. I tu curi novac. Napravio sam potpuno novu strukturu. Program ide na 12 meseci, ugovor je obavezan, a sertifikacija uslovna. Ugradio sam periode odmora unutar programa jer je akademija teška i temeljna, a ako ljudi posumnjaju da mogu da izdrže godinu dana, neće ni kupiti. Standard ponuda je 300 € mesečno, VIP 270 sa 2 besplatna workshopa uživo. I garancija za obe ponude, ako klijent ne napravi minimum 5000 dodatnog prometa u toku programa, vraćamo mu novac. Zatim prodajni proces. Lead za reklame ide na landing stranicu sa prodajnim videom, popunjava formu, dobije thank you video, onda ga neko iz sales tima pozove i skaču na Google Meet.
Zatim ide kvalifikacija, prezentacija ponude i potpisivanje ugovora na pozivu. Ključna stvar, cena je sakrivena sve do tog prodajnog poziva. Dok neko ne prođe kroz kvalifikaciju, ne vidi koliko košta program. Ima i to na umu, vratit ću se na ovu odluku kasnije. Kada imaš valjan fundament, sljedeće pitanje je da li sistem može da podnese veličinu rezultata koji ciljaš. U ovom delu mi je prvi fokus pao na sales team. Iz Dušanove akademije smo odabrali 4 osobe koje su mu verne i koje su na akademiji od samog starta. Obučili smo ih i od njih sastavili prodajni tim. Zatim sam ja sastavio kompletan SOP kao i prodajnu prezentaciju, a onda i preuzeo vođenje sales tima, iako to nije bilo u dogovoru, jer sam znao koliko mogu tu da doprinesem. Zatim sistemi. Backend automatizacije kroz CRM. Od digitalno potpisivanja ugovora, preko automatskih uplatnica i provera, do round robin sistema za ravnomernu distribuciju lidova. Sve smo dizajnirali tako da eliminiše manualni rad kako bi sales team mogao da se fokusira isključivo na prodaju. I na kraju, produkcija reklama. Kako bismo izbjegli kreativno zasićenje, isplanirali smo preko 100 kreativa, što slikovnih, što video, sa različitim hukovima i uglovima, proizvedenih brzo jer smo modularno snimali. Na jednom telu reklame snimimo različite hukove i tako iz jedne core ideje dobijemo 3 različite varijante. E sad, volim da pre nego što uopšte krenemo da radimo na egzekuciji glavnog dela kampanje, sagledam gdje možemo da sakupimo brze pobede i odmah gurnemo projekat napred. Također volim da vidim gdje možemo da sakupimo neke premium resurse i podatke koji će da nam daju instant boost. U ovom projektu su tu bile 2 stvari. Prvo, stari klijenti. Planirali smo da Dušanove postojeće klijente konvertujemo van standardne kampanje u toku waitlist dela kampanje. Time smo sačuvali troškove na marketing i sales, jer ti ljudi već poznaju Dušana, već veruju u njega, samo im je potrebna nova ponuda. I druga stvar, anketa. Sproveli smo brzu i temeljnu anketu na starim klijentima kako bismo oštro definisali profil idealnog klijenta. Šta ih muči, šta žele, koje reči koriste, šta ih odbija. To je direktno uticalo na messaging u svim reklamama i na landing stranici. Ovo je znatno naoštrilo vrh našeg prodajnog koplja. I tu smo otkrili nešto što je promijenilo cijelu kampanju. Glavni bol tih ljudi nije da samo hoće veću zaradu. Naravno, to je svima neki nus proizvod toga što rade. Ali strah da nisu dovoljno stručni je ono što je glavna razlika. Takozvani impostor sindrom. Fitness treneri koji osjećaju da ne razumiju svoju struku na dovoljno dubokom nivou, da bi samouvereno pomogli svojim klijentima. Dušan rešava tačno taj problem. I niko drugi na tom tržištu ne radi to na tom nivou. Jer kroz izgradnju prave ekspertize, ti ljudi stiču samopouzdanje, popravljaju taj self-image i to im otključava novi nivo financija i poslovanja. I dok bi većina mojih drugara marketara i agencija verovatno ovo pozicionirala kao nauči da prodaš svoju uslugu i skaliraš svoj biznis, mi smo celu kampanju usmjerili na taj bol, na stručnost, na dubinu i na to da postaneš bolji u onome što radiš, a ne samo da praviš više para. Mislim da je to bio najveći diferencijator cijelog ovog projekta. Za kampanju smo koristili takozvanu Whisper Tease Shout metodu. Od 25. decembra šapućemo da nešto dolazi. Od 5. januara punimo listu čekanja. 17. otvaramo vrata VIP ponude, 20. standard. Kroz 40 dana pripreme tim isporučuju sve. Kreative, prodajni video, funnel, mail automatizacije, kompletan CRM i backend. Sve je spremno. Krećemo. Još jedan redovan snimajući dan sa Dušanom. Tako se poklopilo. Ostavio sam tim da snima sa njim, a ja izašao na terasu da ne smetam. Na toj istoj terasi, na pozivu sa sales timom, prolazim kroz poslednje detalje, podižem energiju i ohrabrujem ih. I onda počinje. Prvih 24 sata ludnica. CRM se zapušio sa previše ljudi odjednom. Neki su se prijavljivali po više puta jer su se plašili da im prijava nije prošla. Ali prštale su notifikacije po Slacku. Novi klijent, novi klijent, novi klijent. Dušan je pre otvaranja vrata zatvorio 73 stara klijenta, što znači da smo već imali oko 200.000 evra pre nego što je kampanja uopšte počela. A za 3 VIP dana prešli smo 120 novih klijenata. Ukupno, ta dva, preko $500.000. Tu se pojavio crv sumnje. Dušan je bio prvi koji ga nagovestio. Kaže mi, brate, samo da ne bude krompir. Kad krenemo na standard, samo da prodaje ne stanu. Odagnao sam tu sumnju jer sam verovao u potencijal. Ali, ispostavilo se da je Dušan bio u pravu. VIP vrata se zatvaraju, počinje standard. I onda je jako usporilo. Lidovi su spali na oko 10 dnevno. Trošimo 250 evra dnevno na reklame, a kvalitet lidova upitan. Prodaja, 1 dnevno, 2, 1-2 nedelje kilavo. A nama treba minimum 3 dnevno da bismo stigli do cilja. Sales team se žali, lidovi su loši, ne mogu lepo da komuniciraju sa prospektima.
Treba nešto da se promeni u marketingu. Neći, dogovorili smo se, ispali me. Jedan i to sinoć, sad jutro sam im promenio i tom jednom ugovor. Inače svi ovi ostali su baš bili maksimalno neozbiljni. Evo sam jedan javlja da neće i još dvoje čeka da mi javi, tako da... Ne znam zašto se prijavljaju ako nemaju nameru da kao odgovore na poruku ili čekao da govorimo se za poziv i samo se osoba ne javi, prekine vezu. Razumem. Oni su direktno u rovovima, oni pričaju sa ljudima, ne ja. I kad neko upre prstom u marketing dok si ti odgovoran za isti, to te pogađa. Zato što razumeš odakle dolazi ta frustracija, iako nije ništa baš crno-belo. Sa druge strane, znam i da su se umorili, ljudi su. 20 dana istih poziva, repetitivno, pada moral, pada energija. Ja u tom trenutku pokušavam da ih držim motivisanima, da im dam smernice, da vidim gdje oni mogu bolje da rade, a gdje zapravo marketing mora da se prilagodi. Nigde previše kriljenja ni na jednu stranu. I onda od strane sales tima dolazi jednoglasni predlog koji je bio na stolu od početka. Pokažimo cenu odmah na landing stranici. Logika je sljedeća. Ako neko vidi cenu i ne odgovara mu, bolje da ne dolazi na poziv. Štedimo vreme svima. Razmislio sam i odbio. Evo zašto. Kad neko vidi cenu pre nego što osjeti vrednost, aktivira se nešto što se zove Price Driven Decision Making. Prospekt vidi broj i njegov mozak automatski odbija. Ne zato što zapravo ne može da plati, nego zato što nije prošao kroz proces koji mu gradi razumevanje šta ta investicija zapravo znači za njega. U prevodu, sam sebe diskvalifikuje pre nego što dobije priliku da razume vrednost. Imali smo ljude na pozivima koji su imali prigovor za cenu i opet su kupili. Jer je sales team uspio da iskomunicira vrednost. Ti ljudi se ne bi ni pojavili da su vidjeli cenu napad. Ali postoji drugi razlog zašto sam odbio da pokažem cenu, a on je daleko važniji. Vidiš, sistemi su po prirodi inertni. Isto kao u fizici, što je sistem veći, to je ta figurativna inercija veća. A kad imaš sistem ove veličine, lice prijavi danas, kontaktiraš ga sutra, poziv je preko sutra, prodaja za 2-3 dana. Svaka promjena koju napraviš se ne reflektuje odmah. Treba ti 2-3 dana da zapravo dobiješ merljiv rezultat. To je ta inercija sistema o kojoj pričam. Zato je bilo važno da promijenimo jednu stvar, da izmerimo kako sistem reaguje, pa onda da menjamo sljedeću. Nikad dve varijabile odjednom. Jer ako promijenimo više stvari istovremeno i rezultat bude loš, ne znamo šta je izazvalo problem. A ako bude dobar, ne znamo šta je zapravo pomoglo. E sad ono što je ključno. Za razliku od svih mogućih optimizacija na mikronivou, otkrivanje cene je velika i skoro nepovratna odluka. Kad jednom cena postane javna, svi je znaju. Ne možeš da je sakriješ nazad. Ogromna količina ljudi prođe kroz stranicu i sazna cifru pre nego što dobije priliku da iskonzumira vrednost. I time rizikujemo da se ceo sistem sruši kao kula od karata. Odbijanje ovog predloga uprkos pritisku se ispostavilo kao ključan potez. Pri kraju kampanje sales team je to i sam priznao. Da smo prikazali cenu kako oni kažu, ogroman deo prodaje koje su zatvorili se ne bi ni desilo. Ti ljudi se jednostavno ne bi ni prijavili, a kamoli pojavili na pozivu. Umjesto velikih poteza pravili smo male kontrolisane promjene. Dodali smo pitanje u formu za prijavu da sales team može da prioritizuje kvalitetnije lidove. Testirali smo varijante naslova na landing stranici, napravili smo nove kreative koje adresiraju stvari koje smo saznali sa terena, skalirali smo ad spend jer je ekonomija kampanje to dozvoljavala, customer acquisition cost je bio unutar KPI-a, a conversion rate stabilan. Dakle, pristup je bio jedna promjena, merenje, sljedeća promjena, merenje i čekanje da sistem reaguje. Poslednja nedelja februara. Kulminacija svih tih kaskadnih mikrooptimizacija je urodila plodom. 4 prodaje dnevno, pa 5, 6, 7, 8. I kad se desio taj dan sa 8 prodaja, znao sam da mi to pokriva 2-3 dana KPI-a. Što znači, imam prostor za grešku. Dušanov cilj od 300 klijenata ispunjen. Ali moj cilj i dalje 1.000.000. Fali oko 30 prodaja. On kaže, pa dobro, ne mora 1.000.000. A jel ćeš da se ljutiš ako bude 1.000.000? Kaže, neću. Ok, postala je interna šala da sam ja grizao za taj 1.000.000 više nego sam klijent. Približavamo se kraju februara. Dashboard raste svakog dana. 1.000.000 je na dohvat ruke. Sutra je taj dan. Supreme leader Ayatollah Khamenei has been killed. An intercepted missile crashing near The crowds. U.S. launching strikes with Israel earlier today. This could see an Iranian strike on a hotel from several different angles. The Fairmont Dubai Palm Hotel hit and erupting in flames. Samo što sam krenuo iz Beograda, Sara mi javlja, devojka, da je Iran gađao Dubai, a Dušan je u Dubaju sad. I svi letovi su otkazani i gledamo kako može da se vrati nazad što pre. Da sam hteo, ne bih mogao da izmislim ovakvu priču. Kampanja, brojke, projekat, sve je otišlo u drugi plan.
Brate, samo da preživi, da ga tamo ne zatvore, da može da se vrati. Jer ako se ne vrati, džaba nam sve. Nema ko da isporučuje uslugu svim tim ljudima. Moramo da vratimo novac. Ode sve u kurac. Nije Dule paničio, ali to mi nije ni bilo čudno za njega jer ga znam. Kapiram da dok drugi vrište oko njega, on ostaje smiren. Ima taj istorički mindset. Šta god bude, bude. I tu mi je nešto postalo jasno u cijeloj ovoj priči, ne samo u Dubaju. Koliko god da se potrudiš, koliko god da isplaniraš, koliko god da misliš da kontrolišeš varijabile, uvek postoji nešto što je izvan tvoje kontrole. Ekonomija, geopolitika, zdravlje, slučajnosti. Čudni su putevi gospodnji. Sedim u kancelariji, radim. Pogledam dashboard, fali još jedna prodaja. Pustim poruku na Slacku, ko će da zatvori jubilarnu prodaju za 1 milion. Legnem u krevet i samo što sam zatvorio oči, stiže notifikacija. Automatska poruka, još jedna prodaja. Pogledam dashboard i umjesto onoga što sam navikao da vidim svakog dana, 800 i nešto k, 900 i nešto k, vidim evro 1M. I onda me stigne, jebote, pa je to? Samo notifikacija i brojka na ekranu. Ali onda ponos, jak ponos iz dubine duše. Ne zbog novca, nego zbog toga što smo zapravo uspeli. Hvala Bogu, Dušan se ubrzo vratio živ i zdrav iz Dubaja. A sad, vrijeme da čujemo i njegovu stranu priče. Šta se tamo desilo iz tvoje perspektive? Kako si ti to doživio? Pa eto, to je bilo onako jedno putovanje na kom sam želeo da, da kažem, malo spustim loptu, malo da se opustim, malo da, eto, ja razmotrim neke svoje dalje životne odluke i eto, to je baš došlo nekoliko trenutaka se tu bitni skupilo, eto, baš kad sam bio tamo, kad sam otišao tamo, na moj rođendan je izbio rat i na moj rođendan smo došli do te brojke koju pominješ, znači taj čuveni 1 milion. I onda sam tu video kao, to jest pomislio sam kao nemoguće toliko slučajnosti u jednom trenutku, znaš, i rođendan, i rat, i 1 milion. I onda sam rekao sebi, ok, ovo mora da je znak za nešto, pa sad za šta, vidjet ćemo. Ja se nisam nešto cimao mnogo u smislu da sam se plašio, jednostavno, eto, znao sam, vratit ću se kad tad, ono sad. Nije baš velika verovatnoća da pogineš u sred grada od 5 miliona ljudi. Pa dobro, da, ja sam se iskreno, znaš, kad sam ti pisao poruku, čim sam dobio vesti da je Iran gađa u Dubaji, ja sam bio sezona kao Dule si živ. Da, sva sreća, pa je bilo jedno 20 dana još do početka, tako da smo stigli sve, iako sam ja ostao tamo 10 dana duže nego što je trebalo. Da. Mada opet, isporuka programa je online, tako da možda ne bi ni bilo problema. Mislim da su te zatvorili tamo da si morao duže da ostaneš. U suštini snašli bi se nekako, ali eto, ovde smo ispremali studio za snimanje lekcija i sve. Jeste. Mnoge stvari bi se poremetile. Dobro, jedna turbulencija, čudna splet okolnosti, kako kažeš, da kapiraš za koliko stvari u životu nemaš kontrolu i koliko mora taj stoički mindset koji ti ajde da kažemo, ne forsiraš, nego kojim se vodiš. Da, apsolutno. Jeste, nešto kako možeš jedino da odreaguješ tim situacijama ili da pančiš, ti opet ništa ne donosi. Cool. Što se tiče miliona, opet više kao nekog dostignuća nego kao nekog monetarnog dobitka, kakav je taj osjećaj dobiti to za rođendan? Kao poklon. Nije poklon, ali... Pa eto, možda ja taj novac, više puta sam pričao da jeste na neki način pokazatelj vrednosti tvojih veština, ali opet treba i u toj situaciji ostati onako i stoički nastrojen, i skroman, opet i iskoristiti to na neki način, ne kao da pumpa ego ili takve situacije kao što bi velikoj većini ljudi, znaš, kad neko dobije na lotovu, vrlo mala verovatnoća će ta osoba uspeti da s tim novcem uradi nešto. Apsolutno. Znači, kad dođeš do nekog novca, ako si ga zaista zaslužio, ti ćeš znati posle šta da radiš s njim, kako da ga ulažeš dalje, kako da ga raspoređuješ, kako da učiniš da on radi za tebe nadalje, a ne da ti izgubiš zbog tog novca dušu, mindset, bliske ljude i tako dalje i da poletiš u neke oblake, jer ovo je sve samo igrica, kao što smo pričali. Jedna od glavnih stvari koja će da mi stane osjećano za ovaj projekat je što se baš tako poklopilo i to usporavanje i taj hustle koji mora se desi u sredini kampanje i sve to, da baš tad dostigne na tvoj rođendan taj neki kao simbol nekog uspeha i mora da, ajde da kažemo da ga protumačimo kao neki znak. Ti znaš da sam ja dosta odlagao tu odluku, malo sam te nervirao sa tim, ali jednostavno sam hteo da se sve kockice poslože meni, u mojoj glavi, jer ja sam akademiju držao prethodne 3 godine, odradio sam 2 cela, ajde da kažemo, kruga akademije sa svim temama koje sam imao zamišljene i onog trenutka kada smo krenuli, tad sam ja rekao sam sebi, spreman sam da krenem u to maksimalno ozbiljno i bio sam siguran da će tako biti i sa strane tebe i tvog tima.
Tako da eto, odluka je bila nešto što nije bilo instant, definitivno, jer instant nisam mogao da je donesem, to znaš. Ali je bila produkt svega onoga što sam radio pre toga, svega što sam ja u glavi zamišljao, pripremao, kovao planove, tako da eto, odluka je bila kao zbir svih nekih mini odluka koje sam donosio u prethodnih par godina vezano za moj cilj da edukujem ljude, da promenim svest o fitnessu na Balkanu i tako dalje. I ja sam svakako poštovao to što si ti takav način razmišljanja imao i što smo na kraju došli do toga da se to radi u trenutku kad si ti najviše raspoloživ, jer da sam samo ja gurao, sigurno ne bismo došli ovde gde smo danas. Da, definitivno. Kad se vratimo na početak samog projekta, kako je izgledalo kao tvoj thought process? Da li si imao neke sumnje? Da li si verovao stvarno u taj milion ili kako su tvoje očekivanja bila? Nisam imao očekivanja u vidu zarade. Ono što sam ja želeo svakako jeste da sebi dokažem da vredim. Odnosno, hteo sam da ispitam u kojoj meri ja vredim. Ne ja lično kao ja, nego moj kredibilitet koliki je na Balkanu. U smislu da li ću uspeti da li ćemo uspeti da dovedemo 300 plus ljudi na edukaciju koja traje godinu dana, koja košta 3000 plus, dakle vrlo high ticket usluga. I ja sam tu želeo čisto da procenim svoju neku vrednost u smislu koliko ljudi meni veruju, koliko ljudi će reći ok, hoću Dušanu da platim, da me on edukuje, da me on učini relevantnim trenerom, trenerom sa autoritetom, sa autentičnošću. Ja sam želeo da procenim svoju vrednost jednostavno i to je bilo nešto gde sam ja zapravo iščekivao. Nije meni bilo sad do što više para, ni do što više ljudi kao brojke, nego jednostavno... Više otkrivanje tog potencijala. Više otkrivanje. Otkrivanje koliko sam trenutno vredan u tom nekom smislu. Da, zvuči super. Kad su prodaje pale u onom trenutku, negde posle VIP-a, šta ti se motalo po glavi? Si imao neke sumnje u tom trenutku? Pa nisam imao sumnje u smislu da sam sumnjao u tim, u tebe i sve, nego jednostavno sam negde i očekivao da će VIP da bude udaran, da će nakon toga da dođe manji pad i da će onda pred kraj opet da se to nadomesti na neki način. Znači, taj pad sam negde očekivao. Sad, jeste me malo u trenutku, neću kažem uplašilo, jer kažem, nisam ja imao očekivanja u smislu i da je došlo 200 ljudi, koliko je bilo inicijalno posle VIP-a, ja bih rekao, ok, to je to 200, ali sam onda tebi rekao kao, ajde da probamo, znaš, da izvučemo maksimum i tu si ti doneo neke odluke kojima sam ja zaista bio oduševljen sa te strane i baš sam se uverio u tvoje i znanje i kapacitete i sposobnosti. Ne samo sve to, već i želju da doprineseš, jer tvoja zarada je bila ista, kako god okreneš, bila bi ista i da je bilo 200 i da je bilo kao što jeste 340. Tu sam se uverio u tvoje, kapacitete i tu neku stvarno prijateljsku stranu, jer ti si dao maksimum i više od maksimuma, a da nisi baš imao benefit u tom trenutku, znaš, da se toliko cimaš. Sa moje strane, finansijski benefit koji si sad, da kažemo, ne istakao, ali koji si pomenuo, koji je dosta ljudi bitan u mom poslu, koji generalno imaju uslužne biznise, meni je to manje važno akutno, a više mi je važno kakvo ćeš ti iskustvo kao klijent da imaš i da zapravo to što sam prepoznao kod tebe negde za 2,5 godine saradnje, to tvoje otkrivanje potencijala, otkrivanje limita, granica, novi nivo u igrici, meni lično, opet delimo tu neku, da kažemo, vjerojatno, imamo presečne tačke kad je u pitanju taj potencijal i negde nisam ni hteo da pustim, zato sam i preuzeo taj sales team, zato sam i preuzeo ove neke druge dodatne odgovornosti, da baš vidimo gde je ta granica. Ja se iskreno ne bih toliko snašao u vođenju tog sales tima na takav način, ne zato što nemam toliko iskustva u tome, nego jednostavno ne vidim sebe kao da radim to. I onda bih ja verovatno pustio tu da bude manje prodaje, jer jednostavno ne bih video sebe u tome. A sve ovo što smo radili sada je zapravo samo jedan domino efekat za sve ono dalje što možemo i za što imamo potencijal. Apsolutno. Tako da, i to je važna stvar da se naglasi. Da, otvaranje prilika i mene to raduje. Jel se promenilo nešto u tvom pogledu na tvoj lični biznis, na biznis generalno, nakon ovog projekta, nešto
šta je sve moguće ili... Da, dosta toga se promenilo u mom načinu razmišljanja, gde sam uvideo zaista da moji potencijali i moja mogućnost kao brenda i kao mene kao osobe eksplicitno rastu kada u sebe imam kvalitetan tim. Ja sam dugo vremena, nisam mislio da mogu sam, svestan sam bio da za nešto ozbiljno zaista moraš da imaš tim kvalitetnih ljudi oko sebe, ali ja jednostavno nisam nikad žurio i srljao u to da nekog angažujem samo što pre da nešto delegiram, ne. Ja sam čekao pravi trenutak i ti znaš i kad smo prvi put krenuli saradnju, koliko sam ja bio obazriv sa svih tih strana i to, i sada tek se uveravam u potencijal zapravo moći jednog tima, zaista kakav smo mi, i to je nešto gde mi se otvaraju zapravo novi vidici, ovo što sam ti malo prepomenuo za domino efekat. Tek sad onako počinjem da budem svestan, wow, šta sve možemo da uradimo još kada smo ovo već prošli na ovaj način. Apsolutno. I za kraj, a vezano sa tim, gdje vidiš ovu saradnju za godinu dana? Pa dobro, za godinu dana vidim već još dva projekta uspešna, ali više me zanima ono tipa za 5-6 godina, jer tu mislim da i sve ono što smo pričali umeđu vremenu, kakve sve stvari možemo da postignemo zajedno uz skillove koje imam ja i uz skillove koje imaš ti i ceo tim ljudi koji radi u tvojoj firmi. Mislim da zaista, da ne postoje granice, da možemo mi da ih postavljamo zapravo. Apsolutno slažem se s tobom. Hvala ti. Nadam se dobrim projektima za budućnosti. Apsolutno. Ostaćeš samo tu, imam jednu stvar da ti donesem. Ovo je specijalna custom plaketa koju smo napravili za Dušana. Uručenjem ove nagrade on zvanično postaje prvi član Raven 7 Figure Cluba. Imamo nagradu, to jest manje za ukras, a više da zamrznemo trenutak u vremenu kad se ovo desilo, negde za uspomenu. Čast, baš dobro izgleda. Dobrodošao. Ovo nije samo ukras, ovo je kultura koju gradimo. Način da zaključamo trenutak u vremenu. Simbolično obeležavanje toga da smo bili tu i da se to desilo. A? Grofi. 7 figure. Imam par tu nekih stvarčica, par nekih greškica koje smo, mislim, radili smo ga skroz handmade. Verovatno bih ti dao bolju verziju, ali ovo je za potrebe videa bilo dobro. Ali, how do you like it? 1 do 10? Pa ide na zid. Ništa me ovaj projekat nije naučio što nisam znao, ali me je podsjetio na strpljenje, na to da želja uvek mora da gori, da ne smiješ da budeš reaktivan, da moraš da budeš promišljen, da se vratiš na fundamente kad osjećaš pritisak i da ne dozvoliš da pritisak reaguje iz tebe, nego da ti reaguješ smireno. Za bilo kakav uspeh u biznisu potrebna je disciplina, jasan i merljiv cilj, baratanje poslovnom ekonomijom i posvećenost svakom koraku u procesu. Dušan sada pravi planove za 1 milion mesečno. Njegov cilj, ne moj. Ovaj put on gura. Gradimo dugoročno partnerstvo. Daje mi poverenje da mu vodim ceo growth departmana. Gleda me kao nekog ko mu je ravan, a nekog ko ima 10 godina iskustva u svom poslu ne daje to lako. I za mene je to najveća nagrada od svih. Kad se spoje ljudi sa željom, sa pravim vrednostima i pravim pristupom, potencijal koji se otkrije nešto na što niko nije računao. Ni mi sami.